bio post, jeo je ribu i voće, povrće. Povrće, voće, meso, šargarepa, kupus. Tečnosti i nečeg što kupimo da imamo. Meso, so, voda, a kuva se i onda je gotovo. Tu staviš vodu, rezance i onu kao kockicu. Da li ste znali da je Nikola Tesla, da bi bio tako pametan i mogao da razmišlja, veoma vodio računa o svom zdravlju i svojoj ishrani? Celog svog života, pa čak i kada je ostario, šetao je i radio vežbe zbog kojih je bio u dobroj formi. Smatrao je da je jako važno hraniti se zdravo. Rekao je da kao što je mašini da bi radila potrebno ulje i gorivo, čoveku je potrebna hrana. Često je jeo povrće, a baš je voleo potaž od celera. Zdravo drugari! U ovoj epizodi pričat ćemo o zdravom životu, zdravoj ishrani, fizičkoj kulturi. Nikola Tesla je veliku pažnju polagao u zdrav život, posebno u zdravu ishranu. Smatrao je da su ljudska tela kao i mašine, koje zahtevaju redovno servisiranje, kvalitetna goriva, održavanje. Kao što je gorivo za mašine jako potrebno, tako je za ljudsko telo potrebna hrana, za njihov razvoj i za rast. Naravno, ta hrana mora da bude kvalitetna i mora da bude zdrava. Tesla se trudio da jako zdravo jede, najviše je voleo da jede povrće i jedno od omiljenih jela bio je potaž od celera. Pored toga, bavio se fizičkom kulturom, radio je vežbe svakog dana, šetao duge šetnje, pa čak se i družio sa poznatim sportistima, posebno sa našim bokserima koji su živeli u Americi, gde je i Tesla živeo čitavog svog života.